postoji... Ne diram ovo. Evo ovako, mađa. Okej, okay, ne, to će u redu. Javio sam ja zelenilu, doće, oni će dati... Kome si javio te? Zelenilu. Ko je rekao da bustu, samo malo, ko je rekao da bustavi te ovdje radu? Ja sam. Ti si rekao, a ko je rekao da krenu? Neko drugi koji mi je dao nalog. Ko je taj drugi? Pa nije on... Šta tebe sad to interesuje, ko je drugi? Ne, mogu me interesuje. Što tebe interesuje, ko je drugi? Gospodine... Ja, mili, evo su patinci ovdje. Aj, aj, da ali nemojte da manemo tu priču, pa postoji neki... Pa da imamo ovaj... Da imamo problem, ajde. Da imamo... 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 Da Sada skloni, ne možda pati materijal. Zato ti pravimo parking. Ali napravit će se 5,5 parkinga. Pitam, ja mogu tamo da radim. Samo napravite materijal odmah da. Ne, ne, ovo je pravno, ne može da se radi, godine za ovo, vodna i priznao. Mi smo već počeli, mi sad tu ne možemo ništa. Samo ovo, odmah odmah. Investitora širom Beograda. Za početak, molim vas, pozdravite predstavnicu blokova 61 do 64, Teodoru. Dobar dan svima, dobri ljudi. Znam da nam je malo vruće, ali lepo je što smo uspeli da blokiramo ovde i da pošaljemo sliku dalje, da ne odustajemo od naše borbe. Na početku želim da vam pročitam samo da znate ko sve je ovde i ko nas podržava, zato što nisu samo ljudi iz blokova, ne samo sa Novog Beograda, nego iz celog grada. Pored blokova 70A, 45, 44, naravno ove organizacije koje je Nemanja već spomenuo, imamo za zeleni uređeni blok 44, imamo blokada smrada, pošto znamo da imamo i taj problem u blokovima, blok 8, blok 23, 33, blok 37, blok 38, blok 19a, blok 4, blok 30. A sada naši prijatelji iz drugih delova grada. Mirjevo, zeleno i zdravo. Sačuvajmo Gardoš i Zemun. Komšija Krljača, Bela Čaplja, naša mesna zajednica. Eko straža, Volim Padinjak, Prokop Stjepan Filipović, Kreni promeni,
i profesori sa fakulteta dramskih umetnosti su nas takođe podržali u ovoj našoj akciji. Hvala vam svima! Ono što je zajedničko za sve nas ovde i zašto su ljudi došli da nas podrže kao što ćemo i mi njih, je što svi imamo slične probleme. Imamo problem sa time što nam otimaju zelene površine i žele da grade zgrade između zgrada. Imamo divljanje određenih naselja, oni odbijaju ili se uopšte ne obaziru. Setite se sami kad je bilo ko došao da vas pita kako želite da živite u svome kraju. Nikad niko! To je ono što mi želimo ovde. Da ljudi koji ovde žive u najgušćem naselju u ovom delu Evrope, bukvalno u regionu, da nam ne dovode nove ljude, ne zato što mi ne želimo nove komšije, jer smo već ovako prebukirane. I pre svega, blokovi su napravljeni tako da ima dovoljno zelenih površina i one se ne smeju dirati nikako! Ja ću vam sada pročitati zahteve koje organizacije koje ja pripadam, neformalna organizacija Blokovi 61 do 64, napisala još onda kada smo branili parcelu kod Šela u 63. bloku. Zahtevi su vrlo jednostavni i vrlo lako ostvarivi. Prvo što tražimo je poništavanje odluke o izgradnji plana detaljne regulacije za prostor između ulica Japanske i Evropske u bloku 63, za koji je već doneseno privremeni organ koji na to nema pravo. Takođe, predat ćemo zahtev direktno gradskoj upravi da se ova odluka poništi. Dva, neizdavanje građevinskih dozvola za parcelu pored Šela, jer mi gradnju nećemo dozvoliti. I tri, obustava bilo kakve gradnje novih stambeno-poslovnih objekata u blokovima, bilo kojim, od 70A do dole dr. Ivana Ribara. Ne damo naše zelene površine, hoćemo da radimo druge stvari, jer nas nikad nisu pitali, a ono što fali zna svako u svom bloku, tačno šta mu nedostaje. Da li hoćete ovakav kadar gdje se... Želim još jednom da se zahvalim svima što ste došli. Leđa govornika, ali bolji ćemo vas obaveštavati preko društvenih mreža i drugim, ali slabi ton, drugim kanalima kako ćemo dalje obavljati akcije. U svakom slučaju tu smo. To što smo trenutno zaustavili gradnju ne znači da ćemo se uspavati. Pazimo i dalje. Nema gradnje i nema pregovora! Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centra. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.